Dobro jutro, poštovani gledalci, evo opet nas nakon male pauze, najvažnijih vesti i vremenske prognoze. Spremni smo da nastavimo sa jutarnjim programom. Ja sam spremna da predstavim i naše goste. One su naravno spremni da odgovore na sva naša pitanja, odnosno na pitanja prvo i pre svega gospodina Marića. Gospodinu Mariću, vi ste spremni, možemo počnemo. Glavno pitanje za tebe. Da li si ti celu noć gonila i vatala ruske i američke špijune? Da li se ti uključila u ovu Beogradsku Kazablanku? Jesam, da. Često se govori da je Beograd grad podzemlja, to je tačno. Evo da, vas obavestim. Nisi valjda ti kraljica tog podzemlja? Ne, nisam, to je Dunja Ilić. Ima ispod Terazija tamo tajne putevi odakle se može svašta nešto i saznati. A o tome ćemo naravno nekom drugom prilikom. Sad su tu naravno naši gosti i naša tema pritisci oko uvođenja sankcija Rusiji. S nama u studiju gospođa Vjerica Radeta, Srpska radikalna stranka. Dobro jutro i dobrodošli. Nakon dužeg vremena nismo se videli. Nadam se da ste dobro. Hvala, dobro sam. I gospodin Darko Obradović iz Centra za strateške analize. Dobro jutro i vama. Dobro jutro vama i gledalcima. Evo, nekad ovakve emisije su bile žestoke, dueli, teške reči, uvrede, neko da napusti studio. Međutim, izgleda da ste vi radikali pripitomili Darka Obradović. Ja ga ne mogu prepoznati. On je veći patriota, odlučnije u odbrani Putina nego čak i vi radikali, koji ste bili tradicionalno ruska stranka koja je u srpskoj nevolji predlagala ujedinjenje Konfederaciju Srbija, Rusija, Kazahstan i Belorusija. Vi dalje smatrate da će nas to odbraniti? Naravno, naravno, smatramo da će nas to i dalje odbraniti. Smatramo da je i u ovom momentu, u ovoj zaista teškoj situaciji i za Srbiju i za ceo svet, da je za Srbiju najvažnije da održava što je moguće bliže odnose sa Rusijom, jer je nama Rusija zapravo jedini spas. O čemu ti govoriš? Evo, juče ili pre neki dan je Beogradu tajno boravio zamenik ruskog ministra spoljnih poslova Gruško i evo, on je dao izjavu da ne bismo bili ravnodušni prema sankcijama, bio bih neiskren ako bih rekao da bismo bili ravnodušni prema tome da nam Srbija uvede sankcije. Naravno, da bismo bili razočarani. Izlaze jezivi napadi na Srbiju u ruskim medijima. Ali optužuju predsjednika Aleksandra Vučića, srpske političare. Iako oni biraju reči, evo jedino Zorana Mihajlović je osvetla obraz, ona je odmah za uvođenje sankcija Rusiji. I to se uklapa u njenu politiku ministarstva energetike, da se odmah prekine s Rusima, da ne bi imali ni ruski gaz, ni rusku naftu. Dobro, Zorana bi najrađe da se Srbi posmrzavaju, zato što Zorana, mi odavno govorimo da Zorana ne radi u interesu vlade. Ali ne možete li ništa, vi radikali? Evo vidjet ćemo sad. Evo Šešelj tamo. Evo vidjet ćemo sad za koji dan. Šta Đuka govori? Ako ostane i dalje u vladi. Evo, jedini čovjek koji je brani sam ja. Da, da. A udruženo i radikali i svi. Čim je neko ne napadne, nego iznese činjenice o njoj, odmah je sutra gospod Marića. To je već uobičajeno. Čekaj, ko ju zove? Evo, Kruna je pala pod njenu uticaj. A znači Kruna je, ne Marić. Ne, ja ne mogu da zabranim da gostuje. Da, da, da. Ali sad zaista da uozbiljimo stvar. To što je Zorana Mihajlović izjavila ne juče, nego inače ovih dana, nju je odavno kvalifikovalo da ne može i nije trebalo da bude član vlada, ni onih prethodnih. Druga, ko će nam drži vezu sa Amerikom? Jer je... Evo, Darko Obradović. Pa ne, on je radikal. Pa evo Dragan Šormaz, što da nešto ne kažemo, da je Dragan Šormaz prvi istupio javno i rekao da treba Rusima uvesti sankcije bez razmišljenja. Dragan Šormaz je stvarno autoritet i njegovo mišljenje. Čekajte, samo ajde da završimo. On je prvi koji je likvidiran od Rusa u Beogradu. Govori se da ga je smrš, ta borba, taj smrt špijunima, da su ga likvidirali. Da Šormaz više nije među živima. Dragan Šormaz je potpuno nebitna ličnost. Ali ovo vezano za posetu zvaničnika Ruske federacije, prvo, nije to nikakva tajna poseta, da je tajna ne bi... Šta je se on vrzno pobjelo? Njega je CIA ganjala. Ne bi mediji pisali o tome. Tek kad je otišao, nismo ni otkrili da je bio. Ta izjava njegova je
potpuno na mestu. Da li je moguće očekivati od Rusije da Srbija ponaša neodgovorno, da uvede sankcije i da Rusija aplaudira, da kaže bravo prijatelji? Ne, onaj ko uvede Rusima sankcije Ruskoj federaciji nije prijatelj. Ali kakav je interes Rusije da vide kako komadaju, kako gaze Srbiju? Ne komadaju. Gaze, istina, gaze, pritiskaju. A Rusi neće da pomogne, nego cinično Rusija gledaju kako pomaže će... Rusija pomaže da nas ne komadaju. Daje naftu Hrvatima, daje naftu Mađarima, Bugarima. Srbiji. Ne da ništa Srbiji. Daje naftu Srbiji, čuva Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, čuva Republiku Srpsku. Otkad Rusi brane naši... Kosovo, Kosovo nije u Srbiji. Kosovo jeste u Srbiji. Prvi su pobegli iz Kosova polja. Oni su gori od Vuka Mariću, Brankovića. Mariću. Što su pobegli sa Kosova? Nemoj tu pogrešnu tezu. Rusija iz tog vremena i ovog sada vremena je potpuno druga država. U Rusiji, koliko znam, u Rusiji, Jelcin je izabrao Putina, Jelcin, a ne ruski narod. Jelcin je bio anti Rus, on je bio protiv ruskih nacionalnih interesa, samim tim je protiv srpskih nacionalnih interesa. Putin štiti naravno Rusiju, ruske nacionalne interese, ali i braneći ruske nacionalne interese, žrtvuje Srbiju. Nije tačno. Šta žrtvuje? Da li je jedan... Pa nisam ja protivnik, evo Darko. Da li je jedan put Rusija ili Putin, da li su rekli da je Kosovo i Metohija... Da li su oni nešto dobro uradili za Srbiju? Sve su dobro uradili za početak. Pustili su da nas bombarduju. A jesu li nas oni bombardovali? Oni nas nisu bombardovali. Ali nam nisu dali S-300, nisu nam dali ništa. Ali ko nam nije dao? Ko je bio tada? Kakva je tada bila Rusija? Ruši. Tada Rusija... Vlast u Rusiji nije... Jesi čitala ono kad se dogovaraju Clinton i Jelcin kako će da unište Srbiju? Ali Jelcin je tada radio na tome da uništi i Rusiju. Dakle, ne može se upoređivati Mariću. Evo, posle 20 godina, ljudi koji su bili za onim stolom, kad su došli Marti Atisar i Viktor Černobirdin, tek sad, posle 20 godina, oni meni kažu da onu rečenicu da će Srbija biti sravnjena sa zemljom, da će biti ravna kao tepsije. Nije izgovorio Marti Ahtisaari, nego Rus. Dobri Marti Ahtisaari. Nego Viktor Černomirdin. Čak je i Marti Ahtisaari bio žao Srba. Černomirdinu i kao bilo kom Rusu nikad nije bio žao Rusu. Mariću, nemoj da vraćaš priču. Naravno, sve to jesu teme o kojima može da se govori. To je sve istina. Ali u ovom aktuelnom trenutku, 2022. godine, kada su zaista na Srbiju ogromni pritisci i kada postoji neki mali procenat u Srbiji ljudi koji misle da Srbija treba da uvede sankcije Ruskoj federaciji, mi sada treba da govorimo o našim interesima sada, u ovom momentu. Dakle, mi bez Rusije, i mi ne daj Bože da dođemo u sukob sa Rusijom, da uvedemo sankcije, mi ćemo ostati bez Kosova i Metohije. Mi ćemo ostati bez Republike Srpske. Dakle, onaj ko čuva naš teritorijalni integritet je upravo Ruska federacija. I oni to stalno ponavljaju. Darko, je to istina? Ili da Putin koristi presedan Kosova i kaže ako može Kosovo, može i Donbas, može i Krim. Ovdje je važno da znamo da je Rusija velika sila još uvek. Što znači da ima kontinuitet svoje politike. U zadnjih 100 godina oni to ne menjaju. Pa ovo Putin oružjem čuva tekovine Sovjetskog saveza. Dakle, mi po pitanju sankcija treba da uradimo isto ono što su Rusi uradili 1992. godine. Odmah iz svog interesa. Prvi i neka oni nas razumeju kao što sada ljudi pojedini kako u Srbiji... razumeju? Mađarsku i Hrvatsku i može Hrvatska nafta... Ima može i tu pitanje. Hrvatsku ne može u Srbiji. Pogledajte, Rusija da je prijatelj Srbije rekla bi nema isporuke nafte Hrvatima dok ne dozvolite prevoz te nafte do Srbije. Mi nismo to čuli. Imali ste, ruskog ambasadora koji se klanja Franji Tuđmanu. Kaže da je to čovjek sa vizijom. Mi to sve zaboravljamo. I počasni gost na Prvomajskoj paradi u Moskvi na dan pobede. Stipe Mesić. I Stipe Mesić i Tuđman. Tuđman Absolutno. Je dobio najveće odlikovanje. I to u trenutku kad smo mi izolovani. Tuđman je bio i ruski agent, što je otkriveno tek sad. I to u trenutku kad smo mi izolovani. Dakle, mi nismo krivi za 24. februar,
ali ono što se dogodilo od nas nalaže, dakle, strateške zaokrete shodno globalnim regionalnim okolnostima. Ako mislimo da ćemo moći sa gubitnikom u 21. veku da štitimo svoje nacionalne interese... Ko je gubitnik u 21. Rusija? Rusija. Rusija će doživjeti brodovom. Oni su na strateškom klizištu apsolutnom, po svim parametrima, a mi moramo da pobedimo 21. vek. I da se priključimo pobednicima, a ne gubitnicima. Ne pobednicima, nego tamo gde pripadamo. Mi naše probleme, dakle i čuvanje Kosova i Metohije, ne možemo rešavati sa Rusima, jer njima je samo do statusa quo. Vi ste čuli ambasadora koji je juče rekao na RTS-u, kaže, pa ne, te sankcije kao nisu to vama naškodile. A šta je rešenje oko Kosova i Metohije? Rešenje je da se održimo... Ono što kaže Hill. Ne, nego ono što piše u 1244, pa nadalje sve što je došlo do briselskog sporazuma. Gde tu piše da mi treba da se odreknemo Kosova i Metohije? Ne piše, ali ni ne piše ono što se interpretira. Zašto nam to traže? Posle mnogo godina, prvi put više finalno rešenje nije, dakle, međusobno priznanje, nego međusobno održivo rešenje koje će otkočiti ovaj region, otkočiti neke mlade ljude na Kosovu. Koje će Kosovo kao državu uključiti u Ujedinjene nacije? Kosovo neće biti država ni za 100 godina. Dakle, nemojmo da se plašimo. Tako i nemojmo da se plašimo. Ali ono što mi moramo da uradimo, mi moramo, dakle, da iskoračimo, mi moramo sa sebe da skinemo te kanape koje nam je Rusija vezala i za ruke i za noge i kažu, hajte vi s tim kanapima oko nogu i ruku 21. vek. Ne možemo tako da idemo u 21. vek, jer nećemo dobiti sve ono što će dobiti naše komšije. Dakle, ako ćemo da pričamo o komšiluku, Hrvatska dobija 1 milijardu evra godišnje iz koherentnih fondova Evropske unije. Izračunajte koliko je Srbija mogla da dobije i koliko dugo nismo u Evropskoj uniji i koliko smo na gubitku zato što smo propustili neke dobre prilike i strateške šanse. Danas, dakle, kada ponovo pada Berlinski zid, nije vreme za velike parole, komplikovane izjave. Dovoljno je da gledate činjenice. Ako Mađarska uvede sankcije Rusiji, i uvela je sve sankcije i nema nikakve posledice. Zašto samo braća Srbi treba da plate dakle cenu? Zašto za nas ne važi isto što važi za Mađarsku? Zašto nama se preti skupim cenama gasa ako postoji ugovor koji je povoljan? I kaže, pustit ćemo Kosovu. Što nisu cene gasa promenjene Nemačkoj? Što nisu promenjene Mađarskoj? Turskoj, na primjer, koja naoružava Ukrajinu barjaktarima. Ali ono što je isto važno, čak i kad im uvedemo sankcije, ja mislim da oni neće napustiti svoju politiku veta oko Kosova u Ujedinjenim nacijama. Kako? Jer je taj predsedan njima odgovara zbog Krima, zbog Donbasa. Ali oni to ne čuvaju za nas, nego za trgovinu sa Zapadom. To je potpuno na glavačke postavljeno, Mariću. Ako neko... Nadaju se da će trgovati. Čekaj, ja sam za tezu Vjerice. I to sam 5. oktobra predložio. Dosta su nas Rusi preprodavali Zapadu, bolje da se sami prodamo. Međutim, niko nije prihvatio, evo, 20 godina to. Dakle, zaista krajnje ozbiljno. Prvo, ta priča, ta prva, pa propoti 5. oktobar i propala ta teza. Ja sam predložio da se uvede u sankcije Rusiji u dogovoru s Putinom, jer to je vizionarska ideja. Je li ima pametnije čovjeka u Srbiji koji je predložio nešto bolje? Ili što bi rekao Vuk Drašković, treba ukinuti sankcije Rusije koje je ona nama uvela pre 30 godina. To je važnije. Rusija je prijateljska država Srbiji. U čemu je ona to pokazala? Samo malo, molim. Sada priča ova teza o nekakvoj Evropskoj uniji. Ja ne znam kome danas nije jasno da je Evropska unija pred raspadanjem. Prva stvar. Druga stvar. Nas Evropska unija neće... Ja se bojim za Srbiju. Samo malo. Evropska unija neće Srbiju, pa ne znam šta kad bi mi uradili. To je valjda svima jasno. Evropska unija samo ima nove zahteve i nove zahteve. Ne, to nije tačno. Evropska unija traži. Amerika također, šta traži? Ne, traži da se uhapsi Šešelj, da se uhapsi Vjerica Radeta i nekoliko radikala, da se izbace iz televizijskih studija i nas primaju u Evropsku uniju. Jesi ti obavešten, Darko, da je tako? Ništa li za to? Evo, pošto ja učestvujem u tim tajnim razgovorima, oni samo traži. Ali meni je žao da se vi hapsite. Ne, ako zbog radikala Srbija neće ući u Evropsku uniju, onda nema ponosnijih od nas. Pa mi se borimo za... Zato da Srbija ne uđe u Evropsku uniju od kad postojimo. Tako da... Da, Putin nije prisjedni. Da, molim te, nemoj onda da intervenišeš, u redu je to. Početkom godine počeo da citira Šešelja iz 90. godine. Kaže ovako. Kaže, Lenin izmišlja Ukrajince, to ne postoji.
Istina. Šešelj govorio, kaže, to je Tito izmislio u svom jajcu i kaže, Hrvati ne postoje. Putin, postoji, ali jedan mali broj, Putin, ali ovo što su... Putin kaže, idemo da denacifikujemo Ukrajinu, da razoružamo fašističke paravojske. Ima pravo. Šešelj kaže, idemo da osvojimo Zagreb, da denacifikujemo Hrvatsku i da pohapsimo ustaške horde Zenge, ne znam tamo šta. Znaš li ti, čekaj, Mariću, da po povelji... Da li je Šešelj tužio Putina da mu je pokrao ideje? Da li ti znaš da po povelji Ujedinjenih nacija, po članu 107, Rusija može da napadne čak i Hrvatsku, zato što u Hrvatskoj... Što da napadne Hrvatsku? Zato što... Hrvatska, Rusija i prijateljska zemlja. Zbog denacifikacije, zato što u Hrvatskoj je ustaški režim, nacizam na delu, fašizam na delu... Pa je Rusija odlikovala Tuđmana. A nije Miloševića. Dobro, dobro. Je Rusija pustila da nas gaze, da nas komadaju kako hoće? Ne, nije. Kako ne? Ne, nije. Dakle, Rusija čuva teritorijalni integritet Srbije. Dobro je ovoliko. Dobro je ovoliko Srbije da je ostao ako nas Rusija čuva. Jedino Rusija može da ga sačuva. I vrlo bi neozbiljno bilo... Pa ti si se predo. Otredo si se. Pa ja vidim da je ovo vaša debata, da ja ovdje ne postojim. Čekaj, pa ovo našto ovo liči. Postojiš, ali daj neki argument. Evo, ja bih rado dao argument. Nema, ne postoji. Otkad oni nas brane, mi samo gubimo. Samo gubimo i kažu, jao, lepo, branimo vas. A tako smo napredovali kad su ovi vaši NATO-ovci nas bombardovali, ubijali decu. To nema nikakve veze sa ovim danas. Nema nikakve veze. Sa promašenim prilikom. I s tih godina nose odgovornost oni koji su tada zagovarali te bombe i haose koji su napre. I Rusi koji su glasali za rezoluciju 1199, da vas podsjetim. U kojoj šta piše? I Rusi koji insistiraju na rezoluciji 1144, koja čuva Kosovo i Metohiju u sastavu Republike Srbije. To insistiraju i ovi u Prištini isto na 1244. I samo ovo što je rekao... Ne vredi Ruski veto. Ne vredi Ruski veto. Ti nemaš. Pa jesi gledali generalno skupštinu za Darka i mene. Ruski veto vredi... U kom smislu? Pa u smislu da se kaže da... Koliko to košta u budućnosti srpske dece? Koliko košta taj Ruski veto? Skupo nas je koštao Ruski veto. Ne, ne, ne. Koliko košta to našu naftnu industriju? To je budućnost srpske dece. Srpsku decu su uništili NATO bombama. Jer to budućnost ko u Omsku, Murmansku... I danas... Nekom Kazakstanu. Obradoviću, pokušavaš, ne danas, možda ćeš dobiti reč, pa ćeš i danas uspeti. Pa možda ću dobiti reč. Da ti pokušavaš danima u medijima da predstaviš, čula sam te jednom, da kažeš... Ne, on je jedini glas razuma u raspamećenoj Srbiji. A zamisle koju je budalaštinu rekao. Kaže, ceo svet... On pametno priča. Kaže, ceo svet, cela planeta je protiv Rusije. Tačno. Ceo svet, cela planeta je za Rusiju. Evropska unija i Amerika, samo Severna Amerika, to je kap u čaši vode u odnosu na ceo svet, slobodarski svet koji podržava Rusiju, koji podržava Putina. Činjenica je ovo što kaže... Pa više ga ne podržava ni Azerbejdžan, ni Jermenija, ni Kazakstan. Svi su digli ruke od Putina. Obradović ide često u Jermeniju, pa valjda tamo lobira. Iz prve ruke sam doznao, ali šta je važno? Ljudi, nas ne zanima šta jedan Burundi misli o ruskoj agresiji na Ukrajinu, Bangladeš ili kogod. Nas zanima šta misli Kina, Indija. E, dobro ste rekli, Kina. Evo sad ću da vam objasnim. Kina je digla ruke od Putina, jer okrenula leđa. Ma kako da ne? Da, objasnim ako smijem da repliciram. Dakle, to što Burundi ili neka Gvatemala ili kogod ne smatra da je Rusija izvršila agresiju, nema nikakve veze s nama. Zato što se mi nalazimo na Arhimedovoj tački civilizacije u Evropskoj uniji. U društvu najsavremenijih, najnaprednijih, najbogatijih država, u državama sa najvećim standardom ljudskih prava. I to je naše društvo. Čekaj, Darko, kako si ti doživio? Pre neki dan Evropska unija donosi rezoluciju o migrantskoj krizi i
izjednačava Srbiju i Burundi. Ali to će se rešiti. Pa dok smo doživjeli? To je ta Evropska unija. Nećemo s Burundija. Poštujemo Burundijan. Ali šta mi imamo sa njima? Šta nas briga? Ali šta mi imamo sa Evropskom unijom? Imamo 75% spoljne trgovine. Naši ljudi imaju plate zbog te Evropske unije. Naši mladi ljudi su lideri razvoja zbog Evropske unije. To nije tačno. Naši paori imaju subvencije zbog Evropske unije. Jesu li u Srbiju ove investicije koje su došle u Srbiju i koje će dolaziti i dalje? Šta fali? Da li oni, ništa ne fali, ali evo sad ću da kažem zbog čega dolaze. I ta priča također Darka Obradovića i sličnih da će otići sve investitori. Da će otići kao sve investitori ako mi ne uvedemo sankcije Rusiji. To jednostavno nije tačno. Kako nije tačno? Zato što su ti investitori došli u Srbiju. Zato što su u Srbiji dobili velike subvencije iz državnog budžeta. Ali svaka zemlja daje. Zato što imaju mi najviše. Zato što, samo malo da završim ovaj deo. Zato što u Srbiji imaju relativno još uvijek jeftinu radnu snagu. Zato što u Srbiji dobijaju kompletnu i komunalnu i putnu infrastrukturu. Vjerice, oni donose novu tehnologiju. Mi smo zaostali. Bez nove tehnologije Srbija spasa nema. I oni imaju jeftine energente. Dok postoje ti uslovi, oni će u Srbiju dolaziti kao što i danas, valjda su neka firma se otvara. Pre 3-4 dana je otvorena. Znači, baš briga te kapitaliste kakav je odnos. Ostalom, oni u svojim državama, evo svaki dan su štrajkovi u Nemačkoj, u Francuskoj, oni u svojim državama štrajkuju protiv uvođenja sankcija zato što ne žele da ostanu bez energenata, ne žele da se smrzavaju, ne žele da spavaju u džemperima, ne žele da se kupaju u kolektivnim kupatilima. Polako, mi smo to podržali. Ovdje je važno da stavimo da bescarinski režim. Dvoje može i s komšijom. To su društveni život. Ali ne grupno. Ovdje je važno da zahvaljujući evropskom putu Srbije, zahvaljujući učešću Srbije u partnerstvu za mir sa NATO-om, IPAP sporazumima, zahvaljujući Briselskom sporazumu, Srbija je prepoznata kao stabilna zemlja u koju valja investirati. Mi da nemamo bescarinski režim, samo da kažem jednu stvar. Ma ne može, ovo je važnije. I kineske investicije bi otišle iz Srbije da nema evropskog puta. Tvrdili se bombardovanje 1999. godine, zli Rusi bombardovali putnički voz u Ukrajini. Evo, dve iste scene. Ne, ovo je isto. I ova slika je iz Grdelice. Nije, ovo je iz Ukrajine. Jesi video Obradoviću šta kažu za tvoje Ukrajince koji braniš? Šta fao je? Nemoj da napadaš Ukrajince. Šta ti smete u Ukrajine? Ne smeta mi narod. Narod, ne smeta mi. To su Ukrajinci svih nas. Smeta mi nacistička vlast koja vodi svoj narod na klanicu. Ne, nego oni su. Pa evo, komisija Suda za ljudska prava Ujedinjenih nacija je utvrdila napreduje ka Evropskoj uniji, da je tamo vladavina prava. Kažem nešto mnogo važno. Zašto o tome ne govorite? Može sve. Komisija Suda za ljudska prava Ujedinjenih nacija je utvrdila da su Ukrajinci načinili najmanje dva zločina, ubijajući ruske zarobljenike, vojnike, vezajne vojnike su ubijali. Imamo snima. Ranjene vojnike su guzali. Imamo snima. Zelenski razgovara sa pripadnicima Azova. Ja mislim da će režija to pustiti. To je najveća tajna. I on njima kaže, kad ubijate, ubijate noću da se ne vidi. Da ne bude kao u Buči, da nas uhvate da smo htjeli Rusima da nametnemo ratni zločin. Mariću, ja moram da kažem da je taj snimak za koji pretpostavljam da se... To je najveća tajna, to nijedna televizija osim naša ne sme da pusti. Taj snimak je raskrinkan pre 5 mjeseci kao montaža i ruska dezinformacija. Imate na sajtu Evropske službe spoljnih poslova gomila fact checkera, provjeravača, činjenica je ustanovila da se radi o laži. Dakle, nemojmo to da govorimo. Komisija za ljudska prava Ujedinjenih nacija da su ratne zločine izvršili Ukrajinci
još u martu ove godine. Ratni zločini se dešavaju u svakom ratu, ali nije se desila ni Buča, ni Izijom, ni Mariupolj, što se pripisuje, dakle, Rusima, jer Vadim Šišimarin, ruski poručnik, je osuđen na doživotnu robiju u Kijevu zbog Buče. Dakle, imamo prvog osuđenog. Koga je osudio? A tribunal će imati pune ruke posla. Da li će Putinu biti suđeno? Pa ako Putinu bude bilo suđeno, to će biti dobro za ruski narod. Koji tribunal će suditi? Onaj koji će biti uspostavljen na osnovu saveta. Koji je sudio Miloševiću i Šešelju? Ali ti ne vidiš da se stvara nova slika sveta? Jel ti ne vidiš da će se da je pitanje vremena kada će svet dobiti potpuno novu sliku, novi svet gde će Rusija biti vodeća sila, gde su sve bogate i slobodoljubive zemlje na zemaljskoj kugli. A to je Eritreja, to je Kuba, jer tako? Severna Koreja. Ja ne bih Kim Jong-una pocenjivanje bilo koje države je potpuno neprimereno. Potpuno neprimereno. To sam slušala od ovih raznih NATO lobista kad su se dešavala otpriznavanja takozvana Kosova. Čekaj, šta ti misliš? Pa onda komentarišu... Da sam ja NATO lobista i se šalim. Čekaj, šta ti misliš? Ti pokušavaš da od emisije napraviš šaljivu emisiju, a tema je ozbiljna, moment u kojem govorimo je ozbiljan. I zato moramo tako i da se ponašamo. Sa osmehom svakako, pritisci jesu ozbiljni, pritisaka će biti dalje, ali najvažnije je da Srbija mora da izdrži sve te pritiske. Neće se desiti ništa dramatično, neće nam pobeći investicije, investitori, neće nas bombardovati. Prevazići će se teško, ali prevazići će se sve ovo, ali je bitno da nikako ne smemo uvesti sankcije Rusije. Predsjednik rekao u jednom intervju pre par meseci. 10 puta bi bolje živeli da uvedemo sankcije. A je li rekao pre 2 dana, kad bi uveli sankcije Rusiji, tapšali bi nas 3 dana po ramenu i već 4. dan bi dobili novi uslov, 5. dan novi uslov. Neće to rešiti sve naše probleme. Neće ni jedan. Da vidimo, polako. Neće ni jedan. Molim vas, ne stavljajte me u tešku situaciju. Puštaj snima. Za hrećavnike. Za hrećavnike, da? Klas. Називають, що розведення в золотому, але фактично населений пункт Золоте під розведення не попадає. Жодна вулиця, жодне село. Попадає в Катеринівки. Фактично на сьогоднішній момент там, ну так скажемо, це в ділянці розведення буде десь приблизно проживати чоловік 150. Та що надо к сусідям? Я не знаю, чи буде довше. Садочок тільки повернути треба буде. А довше значить, що результативніше. Я вас вітаю. Як ви скажете, ми можемо зараз на передову поїхати? Я пропонував би завтра вранці. Вони ж якщо стріляють, стріляють вночі. Тому було цікаво поїхати вночі там. Відповідно, вони стріляють, ми виходять за буквально 200 метрів. Ну, ти хочеш виїхати нашим? Якщо так, то що скажете? Та поїхали тоді. Поїхав, побачив. Багато. Ви продаєте чи що? Чи броніровано? Ну, стажіть одна, нам все одно. Можемо на одну. Полетіли? Я не бачу, чесно. Zelenski ispunjava uslove NATO-a, Zapada. Kako oni njemu pomažu? Tako što mu doturaju oružje. I onda kaže, Rusi hoće svetski rat. Naravno, kaže, Rusi hoće svetski rat. Ne, svetski rat hoće NATO, hoće Amerika, hoće Engleska, hoće Nemačka. Svi ovi koji daju oružje Zelenskom, oni hoće svetski rat. A šta mi hoćemo? A Rusija neće svetski rat. Da Rusija pregazi Zelenskom, jer tako da ubiju sve Ukrajini. Ne da ubiju, pa Rusija će pregaziti Ukrajinu. To nije valjda... A što ne pozovete na povlačenje Rusije, ako ste takav mirotvorac? Zašto da se povuku? Pa zato što ubijaju civile. Pa 8 godina su Rusi ubijani od strane... A malezijski avion je srušio ko? 8 godina su Rusi ubijani od strane
nacista. I to nije OEBS zabeležio, jer tako? Od strane nacista u Ukrajini. 8 godina Putin malte ne moli da se sredi stanje, da se zaštiti ruski narod. I kad je došlo do te da više ne može, morao je da krene u ovu specijalnu operaciju. Morao je da sačuva i da čuva svoj narod. U zemlji 141 država, uključujući Srbiju, okvalifikovala je ovo kao agresiju. Dakle, to je jasno kao da... Većinski svet ovo nije okarakterisao kao agresiju. Već sam vam objasnio za svet. Ma nema veze, i kada su u pitanju je površina i broj stanovnika i broj zemalja, ogromna većina je na strani Rusije. Zabluda je ovo što se kod nas priča, koja je ljudska prava. Koji standard života? Čekajte, jer mi želimo standard života Burundija, o kome pričamo jutros, ili želimo standard života jedne Švajcarske, Austrije, Norveške? A šta nas vodi u standard Švajcarske? Pripadnost klubu koji daje mogućnost za razvoj. A kada ti misliš da ćeš pripasti klubu koji će se raspasti? Čim pre to bolje neće se raspasti. Pa to ste govorili već 30 godina i ne vredi, ne raspada se. Ali šta smo pogrešili u odnosu na ono što smo govorili? Ne raspada se. Evo kažu, dolar propada. Mi smo slobodna televizija. Čekajte da i ja nešto kažem. Samo na našoj televiziji, evo, možete i Darko odgovoriti, je objavljen snimak gde pripadnici Azova, tih nacističkih jedinica, kliču Ratku Mladiću i nose zastave sa likom Ratka Mladića. Ko ovde nije normalno? U čemu se tu radi da idol Azova, tih nacista, Ratko Mladić? Bilo je i ukrajinskih boraca na Kosovu i Metohiji 99. godine, a jedan je čak bio... Koji su ratovali protiv Albanaca. Tako je, a jedan je i bio jedan komandant Azova, inače se radilo, ja mislim, o Rusu sa Rostova na Donu, koji se politički nije slagao, valjda, sa režimom u Kremlju, i tako je i dospio u taj Azov, gde je službeni jezik bio ruski jezik, da se razumemo. Ali ono što je nama bitno... Skoro u celoj Ukrajini je službeni jezik ruski jezik. Bitno da znamo. Ni Kina, ni Rusija nisu alternativa razvoju kakav nudi Evropska unija. Mi možemo da kažemo volimo rusku književnost, rusku muziku, šta god, ali kada dođemo do onih bazičnih interesa, gde želimo da se lečimo, gde želimo da se obrazujemo, gde želimo da ostvarujemo svoja prava, onda ćete videti da milioni ljudi širom sveta jurišaju u tu Evropsku uniju. Niko ne juri u Rusiju i u Kinu. Nisam za to da se prekidaju. Zašto izbeglice ne idu ka Rusiju? Pa ne idu, zato što su i oni bolje informisani očigledno od nas samih ovde. Zato što Rusi imaju... Samo da ovo što Rusi imaju... uređenu tu politiku migrantsku. Što ne beži niko u Rusiju? Oni uređuju, oni sve lepo uređuju zakonom. Pa neće iz Uzbekistana da beže. Evo, da vam kažem, Rusi recimo imaju... Jako im je bliže. Rusi imaju odličan zakon, imaju ga i Amerikanci koji reguliše nevladine organizacije poput ove koje pripada Darko Bradović. Ali to nema nikakve veze sa pričom za slovo. Čekaj, za koga radi? Evo, sad ću ja da pitam Darko Bradovića. Sad ću ja da pitam Darko Bradovića. Od čega? Čekaj, bre. A da vi nemate argumente, onda napadite radi organizacije. Ali ne, zašto nemate argumente? To ste već jednom radili. Čovek često putuje, čovek nosi skupu. Kažu da na jednom prestižnom splavu u Beogradu ima rezervisan separe, tamo se piju najskuplja pića, tamo se puši i tompus. Ako radite tako, kaže tako je. Ali sad ja malo da pričam o ovome što vas boli. Ali ovo će me boli. Čekaj, evo. Samo malo. Kad ostanete bez argumenta, onda krećete. Dakle, Darko Obradović, Mariću, Darko Obradović, njegova žena Kum i još dvoje ljudi su registrovali tu svoju agenciju od 2018. godine do danas, 22. Nijedan dinar nisu imali, nijedan jedini dinar prometa na tom rastu. Prikladom je dla kožnoga zna. Jemu zagrožuje 700 rokov uvjazna. Ему збирається дати 700 років ув'язнення нашої батьківщини. Ми будемо боротися за неї також, як боровся Радко Младіч. До кінця. Слава Україні! Герої слава! Слава Радко Младичу! Слава! Слава! Слава Радко Младичу! Слава! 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 Слава!
sad da li je neko to klicao ili nije, to nema veze ni sa zvaničnim stavovima, ni sa Ukrajinom, ni sa Rusijom. Pa lepo je da neko kliče Ratku Mladiću, nema veze. Ratku Mladiću kliče Vaskoliko srpstvo. On je heroj srpskog naroda. Ali da je heroj zauvek. Tako će ostati zauvek. Kako ti ovo tumačiš? Mislim, tumačim jednostavno da se i oni ljudi traže i ostalo. Oni su se u jednom trenutku identifikovali sa tim. I to samo pokazuje da desnica, ma gde je bila, ima jako slične sklonosti. Ali ono što je važno, Ukrajina nikada nije bombardovala Srbiju, bazirali su JAT-ovu flotu, protivili su se tom bombardovanju i mi nemamo ni jedan razlog da propuštene i promašene štetne politike iz 90. godina sada naplaćujemo na tragediji Ukrajine. Mi sada treba, već kad se ovo desilo, da napravimo... A Rusija nas jeste bombardovala. Gurnula u najmanju ruku pod bombe i sve naše nesreće. Tako je. Mi to vrlo dobro znamo. Kao kad su sprečavali Balkanski savez da napane Otomansku Tursku, pa su rekli Grcima, Srbima, Bugarima, nemojte sad, nego ćete kad vam mi kažemo, pa Rajštatski sporazum i ostalo. Dakle, suština je jednostavna. Ako hoćete, dajte nam energente, dobro, došli ste, poslujte sa nama. Ali nemojte da nas vučite u vašu nesreću. Mi ne pripadamo tu. To nije naš svet. Nama je dosta nesreće. Vi ste i uvlače nas u nesreću i ovo što vi radite nam pokazuje da nas uvlače. Rusi stvaraju, očigledno je Rusija stvara novi svet i želi da vidi ko su prijatelji na tom novom svetu. Ja u propast. Neće. Strpljenja, Mariću. Stvara novi svet propašću. To je prvi put u životu da čujem. Pa jesmo mi stvorili novi svet pod sankcijama. Jesu nama sankcije stvorile novi svet, kao sada Rusima, što stvara? Pa, a ko ima problem zbog sankcija? Pa, Rusi imaju problem i to ogromno. Problem imaju ovi što su im uveli sankcije. Pa, vi znate industrijsku proizvodnju u Rusiji. Problem imaju svi koji su im uveli sankcije. Nema niko problem, evo, tresu se vidim. Naravno da moramo da prekrivamo. Dosta ove ruske propagande. Znači, Rusiji nikako ne smemo uvesti sankcije, pritisaka će biti, moramo ih istrpeti. Sankcije nisu odrazne prijateljstva. Izručiti Vjericu Radetu kogod je traži. Ako je Vjerica Radeta razlog da se ne uđe u Evropsku uniju, niko ponosniji od mene. Prvo, ti u Evropsku uniju, pa mi. Što pre uvedemo Rusima sankcije, pre ćemo rešiti mnoge naše probleme koje nismo rešili zadnjih 30 godina. Tako je, tako. Svim u redu. Evo, čuli smo i... Dobro zaradio si današnju apanažu. Ako vi tako kažete. Čekaj, on ima najbolja odela i najbolja piće. Ja nisi me slušao i Tompu si... Sve ima. Emilije Marić, glavni odgovor na urednice Novosadske televizije, koja kaže napali su nas ekstremisti i takozvani ekološki aktivisti. Gledamo u narednim minutima. Ostanite uz nas.